Dame i gospodo, dobrodošli u naš dugo najavljivani Q&A specijal. Najavili smo da će zbog prevelikog broja pitanja koje nam stiže u svakoj epizodi biti neophodno napraviti neku epizodu u kojoj ćemo se baviti samo odgovorima na pitanja i stigla su pitanja, bit će ih, ako se ne varam, 15 danas, tako da verujem da ćemo se zabaviti u jednom solidnom komadu vremena. Opet smo tu nas dvojica, kao i obično. Darko, jesi uzbuđen ili jedva čekaš da čuješ šta imaju da nas pitaju? Malo sam i uplašen, moram priznati, ali da kažem da je uzbuđenje, osjećanje koje provladava. Jel bi bio sedmicom zadovoljan? Da. Ništa, vreme je da krenemo, sad ćemo čuti vaša prva pitanja, vi ćete naravno videti sebe kako postavljate pitanja, a imaće priliku da vas vide i ostali gledalci, tako da dobrodošli u Piramidu radosti. Da li bi Mourinho mogao makar ove manje utakmice da počinje sa Ndombeleom na mestu šestice i da tako na uštrb defanzivnog balansa, to je malo defanzivnog balansa, proba da poboljša protok lopte u prvoj trećini? Čuli smo našeg prvog ispitivača. Realno bi mogao, ali ono što je meni nekako logično tu deluje, to je da bi se Mourinho bojao tako nečega. Mourinho je imao u svakom klubu u kome je bio običaj da mu na tim pozicijama igraju fudbaleri koji su pretežno defanzivno orijentisani. Ndombele ima taj problem što su ga mnogi doživljavali u vreme dok je igrao u Lyonu na osnovu njegove fizičke građe i na osnovu ostalih fizičkih osobina su ga svi doživljavali kao nekog novog Jaju Turea ili nešto tako, a u stvari radi se o momku vrlo tananih pasova i sjajnog pregleda igre i zapravo sjajnom playmakeru i bit će vrlo interesantno vidjeti kako uopšte Mourinho zamišlja da mu ostatak sezone funkcioniše, jer videli smo da imaju probleme s tim da naprave preveliku razliku protiv ovih manjih klubova i onda je to jedan od razloga zašto u suštini im se dešavalo da ispuštaju bodove protiv njih. Da, potrebno je malo kreativnosti za ekipu Tottenhama ako izuzmemo taj njihov šablon rešavanja utakmica i napadanja kroz kontranapade ili u saradnji Kane i Sona. Ndombele je pokazivao da ume da napravi razliku u tom smislu. Sad isto tako je pokazivao i da ume da se ne pojavi na utakmici, ponekad bukvalno, a ponekad figurativno. Međutim, činjenica je da je on jedan od onih igrača koji u ovakvom Tottenhamu koji je onako striktno određen ko šta igra, gde ima prostora za neku vrstu njegove improvizacije u defanzivnom i u ofanzivnom smislu. Da, videli smo kako Lo Celso funkcioniše tu, dakle on je apsolutno spreman da se podredi zadatku. Ja nisam siguran koliko je Ndombele spreman da se podredi zadatku u tom smislu, tako da mislim da će se on bojati. Tu još jedan faktor postoji kojeg se bojim, a to je da je Mourinho po pravilu, i to smo naučili iz svih ovih godina, mnogo hrabriji u prvoj polovini sezone nego u drugoj polovini sezone, čim vidi da nešto postane problematično, njegova prva reakcija na to je da se potpuno skuplja u ljuštoru i da igra veoma defanzivan fudbal. Čini mi se da je ona sezona u kojoj je osvojio titulu sa Chelsea 2015. zapravo najbolji pokazatelj toga, gde su oni igrali jedan vrlo otvoren fudbal u prvoj polusezoni i onda su posle ispostavilo se upravo protiv Spursa poraza sa 5 primljenih golova se povukli potpuno u defanzivu i s te strane mi je teško da zamislim da se to desi, a nekako je logično da se to desi. Jeste, ali je problem što Mourinho je recimo sada protiv Liverpoola odigrao otvorenije nego inače, posebno na početku drugog poluvremena, nije se isplatilo, primili su jedan prilično nekonvencionalan gol u situaciji gde je utakmica bila gotova praktično, da su jedni i drugi već krenuli ka slačionici, primili su gol iz kornera i to je već 8 bodova, računali smo već 8 bodova da je Mourinho Tottenham... 7, ovo je 1 umesto, odnosno 0 umesto 1. Tačno, da, 7. Dakle, ali 4. utakmica. Jasno, 7 bodova izgubljenih, naravno, to je fudbal, dešavaju se takve stvari, ali 4 utakmice da im se dogodi da u poslednjih 10 minuta ili u poslednjih 5 minuta primaju golovi i da ne uspevaju da sačuvaju svoj gol, možda ipak ukaže na to da ta striktna defanziva ne može da dovoljno dobre rezultate, jer počela je ta priča da je Tottenham jedan od kandidata za titulu i to su i pokazali u određenim utakmicama,
ali da bi do toga došlo, moraju da prestanu da prosipaju te bodove. Mislim, sad njih je Liverpool pobedio, nije ih pobedio ne znam ko. Liverpool je ekipa koja je toliko puta... One 3 prethodne utakmice su problem, West Ham, Newcastle, to su problemi. Ovo se dešava. Ovde je problem način na koji su primili gol, gde nije ni Liverpool pokazao neku veliku ambiciju da napadne na kraju, gde je bilo jasno da se utakmica onako rutinski privodi kraju i da je 1-1 izvestan rezultat, ali ovakvi golovi, nešto poput onog Origijevog protiv Evertona, to su neki golovi koji padnu s neba, bi to Firmino glavom posle kornera, onako baš Liverpool sada realno nije ni mnogo opasan posle kornera, usled povreda nekih bitnih skakača. Jako dobar sistem. Ali su dobro uigrani, da, ali kažem, eto, način na koji je Tottenham ostavljao te bodove je bio dosta problematičan. Da, nedostatak koncentracije, evo ono, sezone 2002-2003 vodi klubove na visokom nivou, nikada nisam vidio da toliko ekipa gubi koncentraciju u završnici. Obično kada bi upadali u one njegove čuvene treće sezone, upadali bi u probleme bukvalno od prvog minuta, a nikada tako što se dobro drže 80 minuta pa onda padne. Mislim da je vreme za sledeće pitanje. Idemo dalje. Pozdrav legende, Slaven Bilić je nažalost dobio šut kartu u West Bromwichu i potencijalno ga Big Sam nasleđuje, šta mislite o tome? Pa ja sam, ne mogu da kažem iznenađen, ali neprijatan osjećaj mi je proizvela ta vest, jer Slaven Bilić je prvo uveo tu ekipu u Premier ligu, drugo ta ekipa ne posjeduje kvalitet da se sada očekivalo od njih da će osvojiti veći broj bodova od ovoga što su do sada osvojili. Ali opet, ako imamo u vidu kakva je konfiguracija ekipe, možda je i bolje da se Molar da preuzme taj tim i da ga vodi. Slaven Bilić, videli smo, on je znao da će da ode, ali videli smo na koji način je vodio utakmicu protiv Manchester City-a. Oni Guardiola samo što nisu ušli u teren u poslednjih 7-8 minuta, stajali su bukvalno jedan pored drugoga i vikali tamo što Guardiola na sudiju četvrtog, a Bilić na svoje igrače i na sve ostale na terenu, što samo pokazuje koliko je njemu stalo i kakvu energiju ima i na koji način inače radi. Mislim da u ovom trenutku nije trener bio neki problem West Bromwich Albiona, što više bilo i nekih utakmica gde su oni odigrali jako dobro, ali su se dešavale i neke nesrećne okolnosti ili neodgovornosti gde Crystal Palace povede 1-0, oni izjednače na 1-1 i posle 5 minuta čovjek dobije najgluplji crveni karton posle Džakinog ove sezone. I šta će onda naravno da se desi, nego da će prime 3-4 gola. To su neke utakmice koje su mogle da prave razliku. Činjenica je da rezultati nisu preterano dobri, ali činjenica je da nisu ni neočekivani. Stoga mislim da je možda bila preuranjena ova smena Slavena Bilića. Pa ja generalno mislim da je problem sa West Bromom. West Brom je onako jedan jako čudan klub. Oni su bili klub koji je delovao kao da je na pravom putu neposredno pre nego što će ispasti iz lige. I onda su ispali iz lige i kada se vidi njihova sezona prošle godine, to nije baš ni obećavalo da će tako dobro da se završi. Oni nisu bili top 2 tim u ligi nikako. I zapravo je Slaven s jedne strane, a igrači na pozemicama sa druge strane su izvukli iz kluba više nego što je bilo realno da izvuku. I onda smo imali situaciju gde je ekipa počela sezonu onako kako je bilo logično, s obzirom da ništa nisu odradili na planu pojačavanja. Od sva 3 tima koja su ušla u viši rang, oni se baš nisu potrudili oko toga. Fulham se potrudio. Što se tiče Lic je zaista odradio dobar posao na pojačavanju. Ovi baš ništa nisu uradili. Fulham vidjelo se kakva je odbrana, pa je sada potpuno drugačija odbrana. Drugo, imaju jednog od najboljih golmana, možda ne na svetu, ali svakako jednog od boljih golmana u Premier ligi. Mnogo bolji golman od statusa kluba trenutnog. West Brom praktično sve što je uradio je doveo te igrače koji su stigli sa pozemice pa su produženi. Mada i golman West Broma fantastičan ove sezone. I to stoji. Ono što su njihovi, još je dodatni problem bio to što igrači koji su zaista bili pojačanja i koji su stigli su bukvalno u posljednjem trenutku, tako da nije mogli ni to malo što se radilo da se radi sa njima. I kada se pogledaju rezultati ostalih
klubova, ja ne vidim da je West Brom tu slabiji od ekipa koje su negde tu sa njima po kvalitetu, a ja manje više ne znam nikoga ko nije West Bromu proricao 20. mesto pred početak sezona. Dakle, ne ispadanje, nego 20. mesto. Sad, oni su doveli čoveka koji je gotovo rešenje za opstajanje u ligi. Sam Allardyce je već pokazao da to radi na vrhunski način. Pre toga su, kada su u sličnoj situaciji bili ranije, doveli su Tonija Pulisa koji je takođe odradio posao tačno kako je trebalo da se odradi tada. Big Sam je čovek koji je onako žestoko pocenjen u javnosti, u ovoj kvazi fudbalskoj engleskoj javnosti, kod onih ljudi koji misle da je utakmica na Anfieldu bila fudbal 2, antifudbal 1. Big Sam je pionir analitike, čovek koji je na osnovu analitike napravio ekipu koja je value for money najveći u istoriji Premier lige. Bilo je ekipa koja na godinu pa čak i na dve eksplodiraju pa igraju iznad svojih realnih mogućnosti, ali Bolton je klub koji je sa Allardyceom 4 godine u nizu bio u top 8, 2 puta igrao Evropu, a u svakom trenutku, bukvalno je jedini tim pre njih koji je to uspeo da uradi bio Wimbledon, koji je to radio bukvalno 8 godina u nizu 90-ih, ali su to ipak druga vremena, bila mnogo manja razlika u parama i u svemu. To je sve radio na osnovu toga što je tražio vrednost tamo gde drugi prestaju da traže vrednost, dovodeći neke super iskusne igrače u trenutku kada su svi digli ruke od njih jer su već bili u 33. 4. godini, a on je video da oni imaju još jednu godinu, dve da igraju ozbiljnog fudbala i tako što je pronašao jedan vrlo specifičan model igre, onaj čuveni Christmas tree gde je fokalna tačka njegovih dugih lopti koje su bile isključivi način za osvajanje terena je bilo desno krilo, to je Norveška radila 90-ih sa velikim uspehom i to je Bolton radio sa Kevinom Davisom i uopšte ne sumnjam da će on imati neku ideju šta će da radi ovde. Bilo bi mi jako čudno da posle ovolike pauze Sam uzme pa vodi ekipu samo 6 meseci. On je potpisao, ako se ne varam, na 18, ali ne bi me iznenadilo da uhvati malo duže da bude tu, jer ukoliko on uspe da sačuva West Brom u ligi, a mislim da je njegovim dolaskom dramatično porasla šansa da West Brom ostane u ligi, jer već smo konstatovali to da treneri koji znaju da igraju taj bazični fudbal, jako velike probleme ovi tehnički treneri imaju sa njima, ne uspevaju da nađu način da ih probiju i lako bi moglo da se desi da gledamo Big Sama čak i nekoliko godina u Midlandsu. Mislim da je vreme za treći pitanje. Da. Koji faktori misle da mogu pomoći Zvezdi da izbaci Milana iz Evro takmičenja? Ovo je pitanje koje smo mi njima postavili. Smo mi pitali. Backfire. Da, pa teško pitanje, baš teško. Crvena zvezda svakako ima svoje šanse, pa čak i u duelu sa Milanom, posebno jer će imati dovoljno vremena da se pripremi. Za to je sad može da bude problem što neće imati dovoljno utakmica, iako će imati dovoljno vremena da se igrači oporave od napornog ovog dela sezone. Pa ne znam šta bih rekao po ovom pitanju. Pretpostavljam da će Zvezda da čeka neku svoju šansu iz kontranapada. Ima dovoljno kreativnih igrača na protivničkoj polovini. Sada se radi u prelaznom roku, vidjet ćemo da li će neko biti angažovan i da li će taj neko... Srnić potpisuje tipa sutra. Da li će moći da igra. Ali Zvezda može na čvrstinu da odigra protiv ekipe Milana. Sad veliko je pitanje, Milan nije isti kada igra Ibrahimović i ne igra Ibrahimović. Ne bi bilo loše da ne igra u smislu povećavanja šansi, jer on bukvalno razbija protivničke odbrane fizičkom snagom. Znači ti nemaš način da igraš protiv Zlatana, pa da, što je problem. Jer je on uglavnom snažniji od svojih čuvara. Ali ima Crvena zvezda šanse da pokuša da odigra stabilno, da odigra čvrsto, da sačeka svoju priliku na drugoj polovini, da ostane malo više prostora pre svih za Kata i za Ivanića da kreiraju, da Falcinelli zadrži neku loptu koja će stići do njega i da sačeka momke iz drugog plana da se ubace, ali svakako ekipa Milana ima ulogu velikog favorita, iako ipak utisak je posebno, ako se bude nastavilo kao do sada, da će Milanu prioritet biti da u seriji A budu
što bolje plasirani i da možda pokušaju da napadnu i titulu. Mislim da je Milan dosta loš fit za Zvezdu. Zašto? Zato što Zvezdino glavno oružje protiv ekipa koje su realno kvalitetnije od nje jeste taj hero ball, znači situacija u kojoj bi Kata i Ben ili neko od igrača sličnog tipa napravio neki čudesan potez, nekim udarcem sa 20 metara, rešio situaciju, a Milan ima Donnarumu kao jedno od svojih najjačih oružja, tako da se ne može baš mnogo uzeti Zvezda u to da će protivnički golman pomagati. Naravno, logično rešenje koje meni uvek pada na pamet kad vidim ekipe u kojima se on nalazi jeste Simon Kjær, jer je on čovek koji ima dugu istoriju pravljenja zaista neverovatnih gafova. Ja sam video bar 30 njegovih grešaka koje vode do golova tokom karijere i s te strane bi Zvezda možda mogla da se nada nešto da to bude put kroz protivničku odbranu. Apsolutno će prioritet biti da ekipa nađe način da zadrži protivnika bez datog gola ili sa minimum broja datih golova i tu je apsolutni ključ to da li igra Zlatan ili ne igra. Već smo konstatovali kada smo pričali o Žrebu da Zlatan je igrač koji ima svega 40% minutaže, tako da mora se očekivati da neko u tim godinama sa tim intenzitetom igranja fudbala svako malo ne bude tu. Najveći problem sa Zlatanom je u suštini zapremina koju on pokriva, zato što on je prvo užasno jako visok momak, ali način na koji mu je telo pokretljivo zbog predanosti borilačkim sportovima je zaista nenormalna za fudbalera. I on obuhvata ogroman deo terena u najosetljivijoj zoni i to je ono što njega čini toliko opasnim, zato što vrlo lako sebi spušta loptu u zonu gde protivnik ne može odmah da ga blokira, a pritom je tehnički zaista izuzetan. Tako da to njegovo prisustvo ili odsustvo na toj utakmici će zaista biti vanredno velika razlika protiv tima tipa Zvezde. Protiv mnogih timova i ne bi bila tolika razlika, ali protiv Zvezde da, jer Zvezda će sigurno protiv Milana igrati onako kako igra protiv kvalitetnijih od sebe, a to je sa vrlo duboko postavljenom odbranom, sa 7 igrača, sa apsolutno prevashodnim defanzivnim zadacima. Biće interesantno videti sada, vraća se Slavoljub Srnić u klub, ta pozicija desnog spoljnog iz Zvezdi baš problematična. Slavoljub Srnić je apsolutno idealan za to na nekoliko načina. Prvo, jako je lepo videti igrača koji je svestan svojih limita, on je baš ono tipičan igrač svestan svojih limita i uvek se trudi da igra na gornjem limitu svojih mogućnosti. Drugo, on ima i istoriju davanja nekih jako bitnih golova za Zvezdu kroz ove 4 sezone, odnosno te 2 koliko je proveo u klubu sa evropskim uspesima i povrh svega on je igrač kojem ne treba baš mnogo pomoći sa igrača da bi došao dotle gde je rešavao individualnim potezima, udarcima sa distance situaciju, a to je ono što je Zvezdi uglavnom nedostajalo. Po levoj strani Rodić daje ogromnu podršku na više načina napadu, po desnoj strani kogod je igrao, Gajić je tu i tamo uspevao, Gobeljić skoro nikako i sada se pojavljuje čovek koji je u stanju da na 2 načina zapreti i asistencijom, ali i udarcem direktnim i to povrh svega on je igrač na koga Milan neće biti prirodno spreman jer nije igrao prethodne 2 godine u klubu, a koliko god da se dobro spremaju protivnici, uvek je naravno koncentracija na tome kako je igrala ekipa do sada i sasvim sigurno je on jedan od onih koji će proći ispod radara i tu je, čini mi se, nešto da bi Zvezda mogla da računa i naravno, mislim, apsolutno je ključ svega kako će Borjan funkcionisati. Kako očekujete da će se na francuski klubove i francuski fudbal odraziti to što je Telefoot Shen drastično smanjio novac koji daje? Ovo je priča o evropskom fudbalu koja je možda i glavna tema sezone 2020-2021 na koja je toliko prošla ispod radara da je skoro niko nije registrovao. Za one kojima je to promaklo, ugovor koji je potpisan da traje od ovoga leta pa na sledeće 4 godine trebalo da bude 730 miliona evra. Ispostavilo se da će Telefoot platiti samo odnosno Mediaset koji je vlasnik Telefoota, da će platiti ukupno samo 100 miliona i to u ovoj godini je trebalo da isplate 325, a platit će 100 miliona, što dramatično menja situaciju. Moramo da se vratimo unazad.
dva velika kolapsa evropskog fudbala u prvoj polovini prve decenije ovoga veka dogodilo su se na kompletno isti način. Jedan je pogodio engleske niže rangove kada je ITV upao u problem i kada su sveli sumu koju će dobijati klubovi za televiziju na nekih 8-9% prvobitno dogovorene u trenutku kada su ovi već stigli da potroše i celu sezonu unapred i posledica toga je bila sukcesivno padanje u bankrot čak 52 kluba u sledećih 10 godina, vrlo moguće da bi 4, 5, 10 možda klubova palo u bankrot zbog toga što su ipak postoji inflacija u fudbalu, ali kada ostanete bez glavnog izvora prihoda koji je bio planiran i koji je bio logično i projektovan s obzirom na to koliko je rastla količina novca u Premier ligi, jako teško se Engleska toga oslobodila i dan danas vidimo repove toga kroz one čuvene parachute paymente za klubove koji ispadnu iz Premier lige, pa onda oni prave ogromnu disproporciju u kvalitetu. Jedna ekipa ima budžet 10, druga ima budžet 80 miliona u istoj sezoni, u istoj ligi. Jako mnogo posledica, evo i 20 godina kasnije. U Nemačkoj je bilo nešto jako slično sa Kirkmediom kada su oni izgubili finansijsku, kada je njihova liga izgubila finansijsku podršku od televizije i to se završilo tako što je Bundesliga koja u jednom trenutku delovala, Bayern igrao 2 finala, pa onda Leverkusen igrao finale odmah posle toga, došlo je dotle do roku 3 godine Dortmund kao klub broj 2 u zemlji bankrotirao, došlo je do toga da je nekoliko velikih nemačkih klubova izgubilo potpuno korak, pa vremenom i neki od njih su čak i ispali iz lige, neki od njih su sada jo-jo klubovi kao Stuttgart, neke smo već zaboravili, gledamo ih sada na kanalima sport kluba ove godine u Driti, neke ćemo gledati sledeći u Cvajti, ali generalno mnogo je trebalo jednoj i drugoj zemlji da se izvuče. Kod Francuske situacija je još specifičnija, jer Francuska ima jedan hiperbogati klub koji može se takmiči po parama sa bilo kim. Oni ne zavise toliko od tih TV prava. Oni uopšte ne zavise od TV prava. Imaju jedan veoma bogat klub u vidu Monaka. Imaju dva kluba koji imaju neki način da zarađuju u vidu Liona i Lila zato što imaju zdravu osnovu za to, dobru strukturu, dobar sistem. Imaju Olympique Marseille koji je prirodno bogat klub zato što imaju ogroman broj navijača i mogu od njih da žive koliko toliko, ali opet to je klub koji je u velikim finansijskim problemima zato što troši mnogo više nego što zarađuje, a ostatak lige bukvalno je video ovu situaciju kao priliku za renesansu, ispostavilo se da nije i mislim da bi moglo da bude veoma problematično za francuski fudbal u godinama koje dolaze. Pitanje je koliko su ovi stigli već para unapred da potroše, to ćemo znati tek sad u sledećih godinu, dve. Kogod da jeste to uradio, ta ekipa ide ka nacionalu, kao trećem rangu francuskog prvenstva uskoro i pritom pričamo o državi koja nema tendenciju da pokriva takve stvari, kao što bi recimo Španija verovatno radila sa svojim klubovima i može da bude baš fatalno. Idemo dalje. Da li je Mikel Oyarzabal igrač za timove iz vrha Premier lige? Oyarzabal nije igrao sada protiv Barcelone, ja sam pričao baš sa kolegom Lončarevićem u najavi tog meča i on kaže da su tu Oyarzabal i Silva, ubeđen sam da bi Sociedad to dobio. Na kraju je bilo 2-1 za Barcelonu, Barca ih je razbila prvo polovreme, Sociedad je imao 3 fantastične prilike u drugom, nisu uspeli da dođu do izjednačenja, ostalo je 2-1. Ono što on pokazuje ove sezone, svakako je jedan od najbitnijih igrača ekipe koje je i dalje na čelu primere, imaju nešto više utakmica od ostalih, ali bez obzira igraju fantastično, beleže odlične rezultate i takav tip igrača bi zaista mogao da pomogne i ovim većima, ako ništa da bude u rotaciji tih najvećih timova, s obzirom da može da pokriva zaista veliki deo terena. Ono što se meni čini da je tu problem, to je mentalitet baskijaca koji po pravilu imaju dosta problema, pogotovo napadača baskijskih. Imamo slučajeve nekih veznih igrača koji su jako lepo uspeli da naprave karijere, ali generalno baskijski napadači i većina baskijskih igrača van kuće dobro funkcioniše praktično samo u Barceloni. Ponekad u Madridu, ali gotovo isključivo u Barceloni i s te strane bi bilo zaista veliko čudo da neko napravi pravi iskorak u Engleskoj nakon karijere u baskiji.
Želeo bih da pitam ekipu Mozart Piramide radosti, postoji li neki način da ljudi postanu otvoreniji prema nekim u medijima manje zastupljenim ligama, umesto svođenja na nekoliko najkvalitetnijih? Jesi ti ovo razumeo kako treba? Pa jesam razumeo kako treba. Ja sam veliki fan toga da se otvorimo prema ligama koje su više zastupljene, odnosno koje nisu zastupljene. Pa, recimo Kolumbijci, šta? Pa što da ne, i Kolumbijci, mada Kolumbijska liga ne izgleda baš prijetno za gledanje, ali mislim da ima sasvim dovoljno prostora da se priča o ogromnom broju liga širom sveta, pa čak i o nekim relativno malima kojima bi se davalo naravno i manje prostora, ali ja imam nekako utisak da je publika deo koji je problematičan i da javnost nije preterano zainteresovana. Moraš da daš ljudima ono što traže. Mi imamo neke jako lepe pokazatelje na osnovu brojeva, pošto sad imamo ogromnu bazu u koju možemo da gledamo i koja traje već puno 4 meseca i nekih 100 klipova i 60 emisija velikih i nekako se uvek potvrdi koliko god da mi pokušavamo da se malo otklonimo od Premier Lige i da se raširimo na sve ove ostale stvari. Šta god da se tiče Premier Lige, to je momentalno gledano X, a onda u La Ligi polovina od X, u Nemačkoj i u Italiji trećina od X, a u ovim ostalima to, ako primete. Bilo je dosta pitanja kada je Maradona umro, da li ćemo praviti neki specijal posvećen Maradoni, onda se ispostavilo da imali smo 4 klipa o Maradoni u narednih 10 dana, ta 4 klipa zajedno nisu bila gledana kao najmanje gledan klip o Premier Ligi koji je bio nekom čak nije ni valjda top 6 klub bio. Tako da to je generalno problem. Jako bih volao da se stvori kritična masa publike koja bi bila zainteresovana za praćenje i azijskog fudbala i afričkog fudbala, jer ima jako zabavnih stvari o tome, pogotovo u obe Amerike, širom Evrope, ali se bojim da u ovom trenutku još uvek ne postoji. Ako postoji, jako bih volao da nam se jave, pa da krenemo da radimo na tome. Ćao. Da li mislite da izjava Josea Mourinha da je zapravo bolji tim izgubio donekle ima utemeljenje? Jer ako uzmemo u obzir zrelost Tottenhamovih prilika i expected goals, oni su na strani Tottenhama. Da, dosta su bile interesantne reakcije na utakmicu i sa jedne i sa druge strane, pošto su jedni i drugi tvrdili da su bili bolji. Da, meni je delovalo... Pritom su jedni i drugi igrali stil fudbala koji su želeli. Kao da se naš derbi završio, otprilike. Svako je gledao svoju utakmicu. Svi su pobedili. Da. Klopp je rekao kada mu je Mourinho prišao posle utakmice, a videlo se da mu izlazi para na uši, da ga je pitao, da mu je rekao zapravo da je bolji tim izgubio, a Klopp ga je onako pogledao i to se dobro videlo i prvo je mislio da se šali, pa je onda shvatio da se ne šali, pa on je zadržao onaj svoj prepoznatljivi osmeh na licu, ali videlo se da mu nije baš pravo. Činjenica je da je Mourinho baš pobesnao što je izgubio ovu utakmicu, ali ja na osnovu onoga što smo videli reklo bi se da Tottenham imao zrelije prilike za gol i posebno... Statistika govori da su 4 najbolje prilike na utakmici bile prilike a posebno pri rezultatu 1-1 gde je taj gol rešava otprilike utakmicu, tu su imali svoje najbolje prilike. I Bergwijn 2 puta i Kane pogotovo. Pa da. Glava Kane. Da, tako da sad, malo je problem ugla posmatranja, s obzirom da je to Mourinho ugao posmatranja. Za ovu utakmicu je verovatno i u pravu. Ali je on to 1.000.000 puta u životu rekao i da nije tačno. Da je njegova ekipa bila bolja, atraktivnija, ofanzivnija i tako dalje, pa da je, ne znam, izgubila ili nešto slično. Za ovo protiv Liverpoola, ako bi mene neko pitao, ja bih rekao da, Tottenham jeste bio nešto bolje, nisu sada pregazili ekipu Liverpoola, ali su imali šanse bolje na utakmici, bili su u nekom trenutku bliži pobedi, u ključnom trenutku utakmice su bili vrlo blizu da slome protivnika. Nisu to iskoristili, fudbal igra prilika, moraš da ih realizuješ, to se nije dogodilo. Liverpool je iz neprilike postigao gol iz nečega što je nešto uobičajeno, što je takođe pokazatelj u kakvom se stanju nalaze ove dve ekipe trenutno. Dve stvari govore protiv Mourinha u ovoj situaciji. Mourinho je naravno omiljena žrtva većine medija i tako dalje. I činjenica jeste da su oni jedan i drugi trener koji vrlo rado prilagođavaju
istinu u sopstvenom viđenju, dakle ni jedan ni drugi baš nisu poznati po tome što govore istinite stvari, ali postoji dve stvari koje govore protiv Mourinha. Prva stvar koja govori protiv Mourinha jeste činjenica da su Spursi u prethodne 4 pobede bili slabiji u expected goals. I nijedan Mourinho nije izašao i rekao je pobedio slabiji tim. To je ono, da. To je jedno. Dakle, ako hoćeš da se igraš neke igre, onda se igre te igre do kraja, budi pošten. Ništa nije sramota reći, bili smo slabi, pobedili smo, šta da radimo, bolje smo se koncentrisali, bilo šta. Druga stvar koja ide na štetu Mourinha jeste što je primio gol iz prekida u 90. minutu. Dakle, i to na drugoj utakmici za redom i protiv Crystal Palace su primili gol iz ne samo u drugoj utakmici, nego Spursi su tim koji najslabije brani prekida u Premier ligi, Spursi su tim koji je 4 puta gubio bodove od 80. minuta nadalje i Liverpool je tim koji najbolje napada ne u Premier ligi nego u evropskom fudbalu, zapravo u svetskom fudbalu, najbolje napada iz prekida. Dakle, ako znaš šta je tvoja najslabija tačka, tvoj najslabiji trenutak i šta je protivnikova najjača tačka i ti primiš gol na takav način, molim lepo, dakle ti si podbacio. A druga stvar, Tottenham, ako pogledamo konfiguraciju ekipe, ne bi trebalo loše da brani prekide. Dakle, nisu fizički slabi, šta više, nisu ni niski, normalne visine ekipa, imaju nekoliko jako dobrih skakača, samo je potrebno da se bolje organizuju. Pazi, to je Loris, drugi klub. Činjenica je da on više deluje na liniji nego što je neko koji istrčava, ali opet, bez obzira, nije dovoljno dobro. Loris je bio krivac za primljeni gol protiv Crystal Palasa, jer mu je ispala lopta prilikom centar šuta. Ok, nije bila baš čista situacija, ali mogao je bolje da interveniše. Dobro se njim računaš da će da ima nekoliko case golova po sezoni, on je Newcastle redovno častio. Da, ali da će da odbrani neke stvari koje niko drugi verovatno ne može da odbrani. Tako da sve u svemu Mourinho naravno da je jako teško podneo poraz i to je sve normalno i cela ta priča posle toga je deo tog njegovog osjećanja, ali ne možemo Mourinha nazvati realnim čovekom generalno. Možda ta njegova tvrdnja ima uporište kada je ova utakmica u pitanju, ali ako gledamo širu sliku, nemojmo da se hvatamo za Mourinhovu objektivnost. Ja imam utisak da je ovo za njega bila samo nastavak utakmice od pre 2 godine na isti datum, njegove posljednje utakmice na klupi prethodnog kluba, gde je dobio otkaz, gde je takođe isto je ovako izgledala utakmica, dakle Liverpool je napadao, United se branio, u jednom trenutku počeo da pravi šanse, izjednačio ničega, onda počeo da pravi šanse, isto kao i ovde. Ovde su Spursi isto izjednačili, nismo ni videli šta se dogodilo, samo smo videli da je 1-1. I od tog trenutka bio bolji tim i onda je u nekom trenutku sve stalo oko 70. minuta, ušao Šačiri, dao 2 gola. Isto se dogodilo ovde, možda malo kasnije, ali konceptualno ista utakmica. A vezano za taj prethodni Mourinhov klub postoji nešto što je sada već tradicija. On je tada sastavio tim koji je bio drugi najviši u Evropi. Samo FC Copenhagen imao prosečnu visinu veću od Manchester Uniteda u celoj Evropi i uspevao je s takvim timom da prima 10 golova po sezoni iz prekida, što govori o tome da se na tome ne radi dovoljno. Možda je ono što je on radio pre 10 ili 15 godina bilo dovoljno za tadašnji standard, ali se mnogo promenio način na koji ljudi rade na prekidima umeđu vremenu i kada se priča o tome da je Mourinho pregazilo vreme, to je jedna vrlo paušalna ocena, zašto Mourinho na mnogo načina je zaista i super modern trener, osim što je dobar, ali u nekim segmentima to sasvim stoji i to je taj segment i meni u suštini najviše smeta što se na taj način ne vodi diskusija, što se ne kaže da je on super zaostao trener na temu prekida, jer u tome jeste jako loš, a onda se prepusti ostatak utakmice i vođenje ritma utakmice koje je možda i najbolji na svetu, da mu se oda priznanje na tome da to dobro radi. Idemo dalje. Pozdrav svima. Francuski L'Equipe je objavio listu Ballon d'Or Dream Tima. Treba mi jedan dobar razlog zbog kojeg je Ronaldo ispred Johana Cruyffa u prvom timu, s obzirom na Cruyffov uticaj. Evo, ja odmah da ti kažem da apsolutno nemam ni jedan dobar razlog za koji je Ronaldo u prvom timu, a još manje imam razlog kako mogao bilo koji tim da postoji u kome Johan Cruyff nije u prvih 11. Generalno mislim da je dosta loša lista.
prvo ima jako loše predispozicije jer je način na koji je strukturisan tim bio mnogo ružno. Mogli bi taman da se malo pozabavimo, zabavna je tema. Ti imaš ovaj FIFA Best? Ili? Hoćemo FIFA? Dream Team. Ne, o Dream Teamu pričamo. Znači, Ballon d'Or. Da. To jest, nije to Ballon d'Or, to je France Football, ali umesto Ballon d'Ora, pritom zašto nije Ballon d'Or dodeljen je dodatna tema, s obzirom na to da verovatno jedini razlog to što Francuzi nisu nastavili prvenstvo, pa su mislili da ovi njihovi nemaju šanse da dođu, ako da bi ikako došli pored živog Lewandowskog, ali vratimo se na ovo što je bilo konkretno pitanje. Johan Cruyff je za mene jedan od 2 najbolja fudbalera u istoriji, a u svakom slučaju sigurno jedan od 5 najboljih fudbalera u istoriji. Ronaldo fenomeno je igrač koji je heroj cele jedne generacije ljubitelja fudbala i to je to. Ronaldo fenomeno nije najbolji napadač, ne može da bude najbolji napadač, nije čak ni najbolji brazilski napadač u istoriji. Nije ni najbolji u svojoj eri bio. Johan Cruyff je čovjek koji je promenio fudbal i generalno mislim da je na mnogo mesta tokom ovoga glasanja su ispuštane te jako bitne stvari, a to je ko su ljudi koji su uticali na promene fudbala, koji su ljudi koji su redefinisali neke pozicije. Meni tu recimo Giacinto Facchetti nije izabran ni u drugu ni u treću postavu kao čovek koji je najbitniji levi bek u istoriji, najbitniji bek u istoriji fudbala jer je promenio uopšte strukturu posla igrača na toj poziciji i tako dalje. Da sada ne širim previše temu, mislim ja sam glasao na tome, tako da možda Darko da malo kaže, pa za razne svakako za Cruyffa kao napadač. Ali mi je to takođe jako bizar. Pele je klasifikovan kao ofenzivni vezni, Cruyff je klasifikovan kao napadač. I onda si ti na mestu ofenzivno, prvo Cruyff van pozicije, drugo Pele van pozicije, treći na toj poziciji imaš u istom trenutku Pelea, Maradonu, Platinija, Di Stefana, Puškaša, Bobija Charltona, dvojice samo mogu da uđu u tim. A onda na poziciji zadnjeg veznog tebi igra Lothar Matthäus. On je izabran, on je u 11. Koji je ušao u 11, koji je bio de facto ofanzivni vezni i štoper, jako mali deo igrao zadnjeg veznog. Bio je sve živo. A najvažnije što je bio ofanzivni vezni, jer kad je bio ofanzivni vezni, bio je jedan od 2 najboljih igrača na svetu. Tad je proglašen za najboljih igrača, da. Tako da mnogo tih... Mada i Xavi je u najboljih 11. Da, to dobro. Tako kako je bila konstruisana ta pozicija, to uopšte nije besmisleno. Meni su Božek i on bili izabrani momci sa te pozicije, ali uglavnom zbog toga što nije bilo ozbiljne konkurencije za to vreme na krilima i na mestu attacking midfieldera. Možeš kompletan tim da sastaviš od tih ljudi. I još plus 1 štoper, a po 1 bek. I onda kad postaviš onu trojku nazad, izgleda jako čudno jer su dva beka stavili na bočne pozicije. Čega se Maldini vodi kao bek ili kao štoper? Za Maldini se glasalo na poziciji beka. Beka? Da. Čekaj, Cafu je desni bek. Tako je. Centralni je Beckenbauer. I niko više. I niko više, a Maldini i ko je još? Maldini levi bek, Cafu desni bek i Beckenbauer štoper. Aha, i to je to. To je to. Znači prvo ekipa koja nema ni jednog igrača koji vodi računa o odbrani de facto. A, dobro. Osim Maldinija. Ba dobro. Dobro, Jašin je tu. Jašin će sve da odbrani, sve da odbrani, nije problem. Mislim, svaka takva anketa je potpuno besmislica. Kako možemo... I dosta se svodi na neke subjektivne ocene, ali dobro sad... I na uzrast glasača. Dobro, i na uzrast glasača, ali jako bitno koji se parametri uzimaju za nešto, ne znam, Ronaldinhova 1-2 sezone su bile nenormalne, ali su bile 2 ili 3 sezone ukupno. A ima ljudi koji su trajali 15 godina pa su igrali na tom nivou. Apsolutno. I više od toga. Da, tako da je to... Neka dugovečnost bi po mom mišljenju trebalo da bude jedan od glavnih parametara. Generalno, kada ocenjujem najbolje ekipe sveta... Ja bih možda bio subjektivan, ali meni bi se i Zidane našao, ja bih našao mesto za Zidana. Kako bi uspeo pored svih ovih živih za samo 2 mesta, pored Maradone, Pelea, Di Stefana, Puškaša i tako dalje. Ja generalno kada gledam snagu ekipa, najvažniji faktor mi je kako ta ekipa u svojoj realnosti funkcioniše, dakle ko je koliko najbolji u svoje doba. Zato recimo mislim da je Oran Čopot najbolja ekipa u istoriji fudbala, jer su Mađari tada kad su bili najbolji, bili toliko najbolji da je bilo smešno. 5 godina niko nije mogao prići osim u jednoj jedinoj utakmici koja, dogodilo se finalu svetskog prvenstva. Baš u finalu svetskog prvenstva.
Ali, Švabo je to. Ali Švabo je to. Niko nikada nije imao taj nivo dominacije na toliko dugom nizu godina gde niko bukvalno ne može da ti priđe. To je bilo jedno od većih iznenađenja u istoriji fudbala kad su Nemci pobedili Mađare. Tako je. Pa mislim, tukli su ih 8-3 u grupi na istom turniru. To je bio mnogo realniji odnos snaga i niko u Nemačkoj nije ispratio tu reprezentaciju i čak i jedan super popularni moj omiljeni proizvođač sportske opreme. Pa to je bila borba tada. Napravio je celu istoriju zahvaljujući tom turniru jer im je napravio kopačke koje su se lepo pokazale u finalu po kiši. Sa životinjom. No da. Ne, protiv životinja. Protiv životinja. Idemo dalje. Da li mislite da Vladan Milović može biti selektor na duge staze u Srbiji? Misliš li? Ovo je dežurno pitanje. Pa prvo pitanje je koliko je realno da uopšte Vladan Milović dođe za selektora, jer koliko sam razumeo, mora i neko obeštećenje tu da se plati, da plaćaš. Dobro, ako je pitanje dugoročno, ne mora sada, za 3 godine. Da, pa dobro, ali Srbija je sada potreban selektor. Što smo saznali okolnim putem. Da. Da, Tumbo, nisi više selektor. Ne znam šta da mislim o tome. Vladan Milović je pokazao sa Zvezdom kako to sve funkcioniše, ali mislim i dalje da je Vladan Milović bolji kao trener nego kao selektor, da mu je potrebno da bude svaki dan sa ekipom, da uigrava taktiku, da uigrava prekide, da radi pre svega ono što je možda i ključno na fizičkom planu kada su igrači u pitanju, jer njemu ovde dolaze igrači sa različitih strana i naravno, ne mislim da je Vladan Milović loš trener, šta više, ali uvek bih razgraničio trenere od selektora, a mislim da je Vladan Milović više trener nego selektor. Za selektora mi je više ono što smo i ranije pričali, Pixi ili tako neko ko može da okupi igrače oko sebe, jer to je vrlo kratak vremenski period. Reprezentativni fudbal više nije toliko značajan kao što je bio, nema toliko termina, zapravo termina i ima, ali nema tu važnosti, moraš da imaš neku priču, da imaš neku foru, da se ne svodi sve na sistem, nego da se više svodi na pristup i na dobar odnos sa igračima, a ne kažem opet da je Milojeviću to problem, ali je gro njegove fudbalske filozofije to da radi, da stvara postepeno, da kreira. Nisam siguran da kao selektor može u potpunosti da ostvari svoj potencijal. Sa Pixi postoji jedna stvar, a to je što ako gledamo tehniku kao prevashodnu vrednost u kvalitetu fudbalera, Pixi dan danas može svakom od igrača reprezentacije Srbije da pokaže da je bolji igrač od njih. Tako da to je nešto što ti u trenutku daje sav autoritet sveta. Da, malo da ih impresionira. On zaista je u stanju, čovjek i dan danas, da impresionira bilo koga, jer ono je nemoguće što onaj čovjek može da uradi sa loptom i dan danas ima 55 godina. Vladan Milojević ima 2 stvari koje idu njemu u prilog. Prvo je upravo ono što si pomenuo, a to je jako studiozan rad na detaljima igre na kojima mnogi ne rade, a to je ono što smo pomenuli malo pre pričajući o Klopu i Mourinhu, dakle na prekidima koji su u suštini stvar na koje se najviše može raditi u jednoj reprezentaciji. To je jedan jako bitan faktor u postizanju golova. Priličan procenat golova pada iz prekida, a vrlo malo se o tome razmišlja i za reprezentacije to dušu dalo. Radomir Andrić je konkretno baš dobro unapredio prekide kada je naša reprezentacija bila u pitanju. I s te strane on pogodna ličnost, s druge strane to što je on jedan vrlo pragmatičan i ako hoćete ciničan trener koji igra na 1-0, igra na 0-0, igra na 1-1, za reprezentaciju je to jedini način na koji možeš da vodiš državni tim. Ja potpuno mogu da razumem ljude kada nisu zadovoljni kad Zvezda igra na 0-0, 1-0, zato što su navikli da je Zvezda ovde najveći klub ili jedan od 2 najveća kluba ili jedan od 3-4 najveći u celom širem regionu Balkana. Nego i način na koji pobeđuješ. I onda ti imaš i nekakve obaveze istorijske i kakve god, to što ti ne razmišljaš o tome da tvoj klub trenutno vredi 10, a protivnički 60 miliona, ne, ti si Zvezda, ti možeš da igraš fudbal. Kad ti u pitanju reprezentacija, to ne postoji, nijedna reprezentacija na svetu ne igra prevashodno lepo. Francuska je najodvratnijim fudbalom koji postoji, osvojila titulu svetskog prvaka, iako je u tom trenutku imala sastav koji mogu da igra apsolutno predivan fudbal i to na 6 različitih načina predivan fudbal. Dešan je insistirao na tome da igraju onako ružno kako su igrali i opet su uspjeli pobediti. Recimo, najbolja definicija modernog reprezentativnog fudbala je polufinalni duel između Belgije i Francuske, gde su Belgijanci blistali na celom turniru
igrali fenomenalno, stvarili veliko, Belgijanci najviše podsjećaju na klub od svih reprezentacija, uigrani su, zna se ko gde utrčava, zna se koja je čija uloga, neki igrači koji u klubovima imaju drugačije uloge, podrede se u reprezentaciji, zauzmu neke druge pozicije i oni su po atraktivnosti i po ofanzivi nadigrali i Brazil kolo pre toga i onda su došli protiv Francuske, nisu 2 puta šutnuli na gol, Francuska je prošla dalje i na kraju osvojila. Ni Francuska više od 2 puta šutnula na gol. Pa ne, okej, ali njima bilo dovoljno. To je bilo to, ali da. njima bilo dovoljno, Belgijanci nisu mogli priđu gol. I isto kao i u situaciji o kojoj smo pričali, Francuzi su pokazali da igraju fantastično, da daju golove iz prekida, da daju golove iz prekida na prvu stativu, dali su im gol na prvu stativu. Šta reći, sami ste krivi. Da, idemo dalje. Šta smo rekli na kraju, je li bolje da bude Milojević selektor ili ne? Pa, mislim, nije on loša opcija, ali ne mislim da je za ovaj trenutak. Da li je moguće da jedan Andre Santos, Šamak i Bentner mogu da igraju Ligu šampiona pre par godina, a današnja gospoda iz Arsenala ne mogu da vežu 2 dobre utakmice? Čekaj, ćemo da veđemo jednog lorda. Da, u tvom prisustvu. Pa stvarno, mislim, ljudi, dokle je ovo došlo. Da, pa ovo nije taj Arsenal, sada već možemo lagano to da kažemo. Vremenom se to urušavalo, sada je baš došlo do onog nivoa neprepoznatljivosti. Dakle, nije to taj Arsenal u koji sam se i ja između ostalih zaljubio početkom 90-ih godina, gde nije... Ja se sigurno se zaljubio početkom 90-ih kad su igrali na 1-0. Dobro, druga polovina 90-ih, upravo si. Tad nisam mogao ni da stignem, bio sam suviše mlad. U svakom slučaju nije bio bitan samo način, nije bilo bitno samo da se pobedi, već i način na koji se to radilo. Arsenal sada ima i fudbalere koji su nedorasli imenu kluba, ali nedorasli i načinu igre koji ima Arsenal. Arsenal je pre svega izgubio identitet, to je najveći problem. To je počelo da se gubi u posljednjim Wengerovim sezonama. On je to počeo da gubi kada je David Dean napustio klub, gde su njih dvojica imali fenomenalnu saradnju i gde su igrači obožavali tog čoveka. Inače, Dean je jedan od tvoraca Premier lige, zapravo glavni čovek koji je to sve smislio. I ništa, posle toga jedna silazna putanja i jeste ovo poređenje onako plastično i dobro, nisu ovi fudbaleri bolji od, ne znam, Lakazeta i Obameyanga i sad koga bih još mogao da navedem iz napada Arsenala. Međutim, jednostavno izgubio se sistem, izgubio se identitet, izgubilo se samopouzdanje, izgubilo se poverenje navijača u klub, loši ambijent i mislim da relacija sa upravom, gde uprava razmišlja striktno kao što se vode američki profesionalni klubovi, gde je najbitniji profit, a sam teren nije toliko primaran, da je sve to uticalo da Arsenal bude tu gde jeste sada. Ja generalno mislim da je za Arsenal problem nastao onoga trenutka kada nisu razumeli tačno kako su došli do svoje najuspešnije sezone u istoriji, a to je odnosno decenije u istoriji, a to je ta kratka decenija prva Wengerova, zapravo ne kratka, cela od 96. do 2006. kad su uzeli 3 titule, kada su igrali finale Lige šampiona i finale Lige Evrope. Ključni faktor toga je bila zdrava kičma, engleska kičma bazirana na defanzivcima, kompletnoj petorci, odbrambene golmanu i četvorici igrača u liniji ispred kojima komanduje Tony Adams. Dixon, Adams, Keon, Bold, Winterburn. Taj ulazak Keona umesto Bolda je posljednja zapravo dobra izmena tu, jer jedina koja nije plaćena preskupom cenom. I ta petorica su omogućila, i Vieira naravno kao stub na sredini terena, su omogućili onoj petorici ispred njih da igraju lepršavi, atraktivni fudbal, ali bez njih petorice ništa nije moglo. Od tog trenutka Wenger je pokušavao da pronađe način na koji će da reši čitavu situaciju i jako je lep izbor fudbalera koji je gledalac dao, zato što su i Bentner i Šamak prototip tog sistema. Bentner je izabran od svih momaka koji su prošli Arsenalovu školu kao onaj koji ima najbolju tehniku za svoju čudesnu građu. On je momak od 197, on je bukvalno Zlatan Ibrahimović za
ispostavilo se siromašne bonvivane, jer on da je postigao karijeru kako je bilo realno da postigne, ne bi bila kao Zlatanova, ali bi bila neuporedivo bolje od ove koje je postigao, ali jednostavno čovjek sa takvim mentalnim sklopom nije imao realne šanse da se bavi takmičarskim fudbalom i šta da se radi, ali on je bio jedna tačka, a onda je dovođenje Šamaka bila druga tačka gde je na isti način pokušavao da organizuje sistem igre sa jednim krupnim igračem oko koga bi tečkarali svi ovi mali i brzi napred i pokušavali da rade nešto. Problem sa Wengerom jeste u tome što ni on, a ni različiti sistemi skautinga koji su radili, analitike koji su radili, ljudi koji prate ozbiljniji fudbal znaju da je Arsenal prvi klub veliki koji je kupio kompletnu analitičku kuću i pretvorio je u sopstvenu unutrašnju analitičku kuću umesto da daje usluge različitim klijentima. Nikad nisu uspeli da pronađu tačno prototipne igrače za te pozicije koje su radili i zapravo najbolji transferi Arsenala ispostavilo su bili oni transferi koji su za igrače koje smo stvarno svi koji gledamo fudbal znali da će da budu super. Kao zamisli, ispao Alexis odličan igrač. Da, čovjek koga je kupila Barcelona pre toga i hteo United da kupi. Mesut Özil koga je kupio Real Madrid. Dakle, nije teško iz Barcelona i iz Reala dovesti odličnog igrača. Teško je pronaći opet igrača negde u nekoj dubini Francuske, dok je Wenger imao tu komparativnu prednost poznavanja Francuske lige mnogo veće od konkurentskih trenera. On je uspevao da dovodi igrača iz te lige koji su ostali ispod radara, međutim kako je došla neka 2005. Internet ga je upropastio. Bukvalno ga internet upropastio i sada kada recimo svaki klub u Engleskoj, uključujući i Burnley i ne znam, Huddersfield, znaju kompletan sastav druge francuske lige, taj pristup nije radio, a ispostavilo se zapravo da Wenger manje više nigde drugde nije pronašao neko ozbiljno pojačanje za svojih 20 godina u klubu, a da nije baš neko nakeca superstar, pa kao vidi, superstar je super. Sad je jako teško dovesti nekoga ispod radara. Možeš da dovedeš nekoga koji je već nešto igrao, pa da onda iz njega izlačiš najbolje, jer ovo sada svi znaju od 9 godina pa sad je pitanje, ko je super talentovan. Sad je pitanje samo pogađanja kompatibilnosti, znači koliko neki igrač može da se uklopi u ono što ti radiš, bilo civilizacijski, koliko će se uklopiti da živi tu gde ti živiš. Znamo da pogotovo klubovi sa severa Engleske imaju taj problem da mnogi ne žele da idu da žive tamo zbog uslova života, relativno malih gradova, loše klime i tako dalje, ali London je uvek bio, imao ogromnu privlačnu moć, zato što je jedan od najvećih gradova i jedna od globalnih metropola i svi su tu hteli da dolaze i u krajnjoj liniji Chelsea to pokazuje, evo sada i Spurs to pokazuju, sada to i West Ham pokazuje, dakle, očigledno da je do Arsenala samo. Pozdrav svima, ja sam Milan. Ovako imam pitanje, da li vidite Serhija Reguilona za 2 godine kao najboljeg levobeka na svetu i da li Mourinho ove godine može da završi sezonu sa makar jednim trofejom? Hvala, prijatno, pozdrav. Pozdrav za Milana. Pa Reguilon je definitivno veliko pojačanje za ekipu Tottenhama, međutim, ako se ne varam, Real ima pravo da ga vrati, je li tako? To je popriličan problem. Tako da će za 2 godine biti, ako je najbolji na svetu, biti Realov bek. Da, to je popriličan problem za ekipu Tottenhama, tako da... Dobro, imaju 2 godine da se spreme. Da. Da li je najbolji, da li može da bude najbolji, sad to je veliko pitanje. U tom ofanzivnom delu i tekako može da doprinese i činjenica je da je jedan od onih koji nisu sad igra samo napred ili igra samo nazad, dakle može da odradi dobar posao na obe strane terena. Mislim da je i Tottenham sa ovakvim stilom igre dobra sredina za njega da može da se unapredi i da bude još bolji. Sad, to što... Kad vidiš kako izgleda Orije u odnosu na pre, da... Da, zaista, pa ne, Tottenham je u poslednjih nekoliko sezona, čak i ovo bez Mourinha, uvek su imali četvoricu bekova, 2 leva, 2 desna i kogod da igra dobro je. I mnogo se pažnje poklanjalo tim pozicijama, tako da i u slučaju Reguilona to je tako i mislim da bi on stvarno mogao da, sad to je uvek teško reći da bude možda najbolji, ali među najboljima svakako. Da, mislim da tu najviše se zapravo pita izvesni gospodin iz Škotske i kako će biti njegovo stanje s povredom. Sad, pitanje je da li Mourinho može da osvoji jedan trofej. Da. Ja sam... Apsolutno. Da, mislim da je u Ligi Evrope i posle prvi favorit, bez dileme. I posle ove seče u Ligi šampiona i dalje je Tottenham prvi favorit.
Tako da... I najbolji tim i najbolji trener, tako da... Da, a i on je jasno je stavio do znanja čak i ovim utakmicama u grupi da mu je stalo do Lige Evrope, jer znao je u Bugarskoj Kejna da izvede u startnoj postavi i tako. Tako da, očigledno je pristup dobar. Vidim da bi Tottenham stvarno mogao da osvoji recimo Ligu Evrope, a ja sam govorio da mogu da osvoji titulu. Ovo protiv Liverpoola je malo obeshrabrujuće u tom smislu, ali... Što je obeshrabrujuće? Šta imaju jedan poraz za ostatak? Ne, igrali su, više, nije pitanje količine osvojenih bodova, nego načina gubljenja bodova, ali dobro, može i to da se prekine u nekom trenutku, valjda može da se uči na sopstvenim greškama i tokom sezone. Zapravo to je jedan od glavnih načina da se dođe do uspeha. Ali ukratko odgovor je da. Da, svakako. Da li Real Sociedad može da igra sledeće sezone Ligu šampiona? Pozdrav, momci. Na čiju štetu? To je sad pravo pitanje. Pa da, mislim, profilisala se ta četvorka gore, doduše to četvrto mesto Sevilla je uvek najkriznije od svega. Ma da, ali a kako trenutno što je stvari Barcelona je taj tim koji visi. Pa veliko je pitanje koliko će Sociedad izgurati ovu sezonu. Sociedad igra lep fudbal dugo. Sociedad je prošle sezone bio super, ali ne igra toliko... Ali uništili ih je korona, posle korone su bili neprepoznatljivi. I sada je pitanje samo da li su u stanju da izguraju čitavu sezonu u nekom razumnom ritmu. Mislim, ne treba gledati mnogo na to njihovo prvo mesto iz prostog razloga što je u Španiji vrh tabele toliko čudno konstruisan da naizmenično timovi imaju ceo broj utakmica, jednu manje, dve manje i to tako tera skoro do sredine tabele, ali... vidjet ćemo u ostalom koliko će timovi imati problema sa tim odigravanjem za ostalih utakmica i to je zapravo nešto što je odlična tema koje do sada se još niko nije dotakao, nadam se da nećemo preduhitriti nečije pitanje, ali i u Engleskoj i u Španiji nadoknađivanje neodigranih utakmica će se pretvoriti u ozbiljnu noćnu moru, jer nećeš imati kada fizički da ih odigraš. Znamo da u Engleskoj Aston Villa ima dve, dobro, oni bar ne igraju Evropu, ali će se dešavati nekim klubovima u Španiji to, i da imaju i Evropu i silne neodigrane utakmice. Ovdje se malo čak postavlja pitanje regularnosti, mada samom pojavom korone je regularnost narušena skroz. Mislim, navikli smo na Englesku. Ko se sjeća Middlesbrougha? Ne, ali hoću da kažem, evo recimo, Sociedad je sada igrao sa Barcelonom jednu vanrednu utakmicu, potpuno vanrednu, igrali su utakmicu 19. kola. Zbog kupa. Znači, Bilbao i Sociedad su odigrali... Da bi se igrao kup Baskije. Da bi se igrao kup, finale kupa iz prošle sezone. I Sociedadu nisu igrala dva jako bitna igrača. Sada su oni igrali protiv Barcelona u nekom drugom terminu i da su Silva i Oyarzabal bili u igri. Dobro, ali šta ako Barca klikne dotle, pa... Pa dobro, mislim, ali ovo nije bio prvobitni kalendar. Ne, jeste, ali mislim, to su stvari sa kojima se mora računati. Pritom oni su i tu imali su bod protiv Barse na nozi Isakovoj, do duše ono što je promašio, recimo, što je promašio Griezmann. Ono nemoguće, bukvalno. Ja ono na terminima nisam vidio, majke mi. Neverovatno. Ali dobro. Idemo dalje. To teže promašiti na terminu. Tu te sačekaju ortaci svakako. Pa, ja sam taj što sačeka. Ali Ti ne sačekaš. Da, ja odmah. Ti si dok lopta još leti. A nismo rekli da li Sociedad može u 4. Ma da. Zašto da ne? Takva je sezona da bi mogao. Idemo dalje. Da li je zbog kompletne dinamike u fudbalu plan B, odnosno izostanak istog, postao hronični problem menadžera? Ja mislim da generalno to jeste ono što je veliki problem trenutno, što postoji veliki broj menadžera koji nemaju nikakvu drugu ideju i ono što je najtužnije... Mnogi nemaju ni prvu ideju. Najpopularniji menadžer među ovima koji ozbiljno prate fudbal je prototip toga, što on apsolutno nikakvu drugu ideju nema osim onoga kako je on zamislio da se igra fudbal. Na koga misliš? Pa na Pepa. Na Pepa, da. I na to da, ako mu ne prođe to, on nema, evo, 12 godina, već apsolutno ne zna šta će dalje. Znaš šta je njegovo prokletstvo, što je suviše dugo prolazilo. I onda sada, šta ćemo sada? Neverovatno je zaista i moram da priznam da me jako čudi da ljudi koji su posvećeni ovome
i rade u karijeri 10, 15, 20 godina, to za 10, 15, 20 ili više godina ne stignu da razmisle o tome, ok, super, ali šta, ako ovo ne bude radilo? Ali to ima veze, mislim, sa ličnošću, sa sujetom, sa nekim stvarima. Pa niko tebi ne brani da ti svoj plan B izmisliš, ne moraš da tuđ plan Ne, jasno mi je, ali ti si ubeđen da to što je tvoj izum, praktično, glupo ti da uništavaš svoje dete, da tako kažem. Ali ok, onda uzimaš Pepa za primjer koji jeste izumitelj. Šta rade ovi svi silni koji nisu izumitelji, koji slede neki... Neće mi niko reći da je Olov koncept guramo loptu vertikalno i trčimo za njom, njegovo rešenje, mislim, 500 osrednjih ekipa na svetu to isto radi. Kako je bilo trešenje u poslednjih 5 minuta protiv Sheffield United. Ti vidio ono na što je lično. Bukvalno, mislim... Gotova utakmica, a opet drama na kraju. Protiv tima koji ne može da da, koji je dao 2 gola kod kuće, onda dao tebi 2 gola. I McGoldrick koji je dao 2 gola prošle godine, 2 ove godine i 2 United. Ne, onih posljednjih nekoliko minuta, ona ispucavanja, lopte napucavanja i velika prilika na kraju za Sheffield United. Da, Spursi su bar taj nivo panike imali protiv Liverpoola kao najboljeg tima u ligi. A United je protiv najgoreg tima u ligi to ima. Mada eto, Wilder uvek ima plan B, C, menja, igra šah, igra ofanzivno, igra defanzivno, ali ne ide. Nekada ne treba preterivati, ne treba se previše praviti pametan. Što je opet Pep znao ponekad uradi u eliminacionim utakmicama Lige šampiona, pa onda ispadne od Liona. Međutim, činjenica je da, ali ruku na srce, činjenica je da sada se toliko često igra, toliko nema vremena ni za prave treningi, ni za prave one temelje koje udariš na početku sezone. Mislim da je to i bilo pitanje. To jeste bilo pitanje, da. Jer u normalnim okolnosti imaš vremena na tome da radiš kad nisi... Nemaš ti sad vremena, sve se svodi na to da... NBA. Sve se svodi na to da se igraju. Pa ne, ali samo sport, ovaj bar popularan sport, se svodi na to da se što manje trenira, da se što više igra. Da, Kevin Garnett, što se nerviraš, izgubili smo, pa šta, igramo sutra. Da. Ja ne volim taj pristup, ali svakako treninge ljudi ne mogu da gledaju, televizije ne mogu da to kupe, treninzi ne mogu da se prodaju. Još uvek. Osim u određenim sportovima. Još uvek. Ali da, još malo će i treninzi postati transparentni. Osim u određenim sportovima. Da, pa dobro. Da. Da li je uticaj sportskog direktora, analitičara i skauta u ovom delu sveta isuviše podcenjen? Svi ljudi znaju da oni postoje, da nešto rade, ali zapravo niko ne shvata njihovu pravu vrednost i značaj. Ja bih volao kada bi problem bio ograničen na ovaj deo sveta. U ovom delu sveta, mislim, generalno poznajući ljude iz fudbala u ovom delu sveta, ja se zaista divim fudbalu što je živ. Ali mislim da taj problem masovno postoji u super bogatim zemljama, u Engleskoj, da krenemo od toga, u mnogim sredinama, pa mislim kreni od najbogatijeg engleskog kluba koji A, nema sportskog direktora, B, nema jasnu strukturu skautiranja, C, nema način na koji pregovara oko kupovine igrača, pa onda dalje to spusti niz piramidu do gomile slabijih klubova. Piramidu, ali ne radosti. Da. I onda je jako lepo kad vidiš klubove koji znaju šta rade i kako rade i kada oni ostvaruju rezultate iznad svog realnog kvaliteta. Bilo kad gledaš kako Leicester kupuje igrače, što je zaista fenomen, svaki put kad pogledaš Leicesterovu ekipu imaš 4-5 igrača koje bi odmah doveo u svoj tim, a pritom u gomili onih timova koji su na papiru blizu po kvalitetu tvom omiljenom timu nađeš 1 do 2, ili, ne znam, Brentford kada uspe da napravi, da se podigne sa dna 3. lige na vrh 2. lige i da zaradi u istom trenutku 150 miliona za to isto vreme, prodajući igrače koje je prethodno otkrio i tako što prodaje jednoga. Brentford je dokaz te analitike i takvog pristupa. Ali čak ne moraš ni da budeš Brentford. Brentford je neko ko se time bavi 10 godina vrlo studiozno. Ne moraš da budeš na tom nivou, moraš da budeš na nekom nivou bar da nešto ispratiš. Meni je ponekada zaista tužno kada pričam sa ljudima sa ovih prostora koji su uključeni u fudbalsku industriju, koliko ne razumiju da je fudbal industrija, da je ovo jako naučna stvar i da se naukom mnogo toga može uraditi. Ja mislim da mnogi ljudi i dalje fudbal posmatraju onako kao što se posmatrao nekad, jel dao go i to. Pa ne, pa mislim, jesmo pobedili. Kad ispred klađe pričaš s ljudima, ljudi često to tako rezonuju, šta je to, izađu na teren i ko dobije, ko izgubi.
nekako se desi da mnogo češće dobije onaj ko je seo pa izračunao šta treba Ko se malo pripremio. Da, tako da to definitivno jeste ogroman problem na ovim prostorima, ali opet kada vidim koliki je problem u zemljama kakve su Rusija, Turska, koje imaju mnogo para i mnogo para ulažu u fudbal, pa nemaju to, pa onda čak i zemljama kakva je Engleska, to je zaista zastrašujuće. Iscrpeli smo sva pitanja. Iscrpeli smo sva pitanja, lepo smo se podružili, boga mi sat i po, a? Pa ne, baš manje, ali taman da ljudima ne postane nezanimljivo, ali praktikovat ćemo ovo kada se nagomila tema i pitanja, pa ćemo sesti da odgovorimo na ta pitanja. Ja se nadam da se nećete bojati da se slikate, s obzirom da svake nedelje nam stigne po 70, 80, 90 pitanja kada su u tekstualnoj formi. Ovoga puta u video formi nije stiglo baš toliko. Nadam se da ćemo sledeći put dobiti 100 pitanja za ovako nešto, pa će biti lakše da proberemo. Mislim, i ovog puta su jako lepa pitanja bila. Ali bi bilo jako fino da se malo više i oslobodite i da krenemo da radimo, da pravimo zajedničku priču. Da bude prava interakcija. To bi bilo to za ovu našu vanrednu piramidu. Redovna je ponovo u ponedeljak, znate i sami kako, vidjet ćemo još sa terminom. 2 put su nas iznenadili obavezama u rano predvečere, pa smo morali da pomeramo. Taj termin od 16 biti učestaliji u odnosu na onaj od 17, ali o tom potom. A onda ćemo da pričamo o tome šta ćemo i kako da radimo za praznike, s obzirom da znate Boxing Day i sve to. Pa se vidimo. Pozdrav.